Sledeći i vokalni solista dolazi nam iz osnovne škole Ivan Milutinović iz Subotice. To je fantastični i nezaboravni Boris Vujković Lamić. Ćao Borise. Dođe vamo dok svoji tvoji nameštaju. Ti ćeš pevati pesmu Kumbaja, Kumbaja, a? Čuo sam da si opasan pevač, a da si još bolji futbaler, je to tačno? Da. Voliš futbol? Da. Šta igraš, krilo, beka, golmana? Desno krilo. Šta igraš? Desno krilo. Desno krilo. A, čuo sam da lupaš bubnjeve, je to tačno? Da. Kako, uspješ? Da. Otkud to? Tata mi pomaže ponekad, pa učim sa njim. Nemo, pa ti ćeš to onda fantastično pevaš. Kumbaja, izvoli. Fantastičan igrački plesni ansambl, on je ni video šta se događa iza njega.